Samo ako mi se pojavi... Anderson, Markeš de Oliveira. Reč ćemo prvo dati direktoru kluba gospodinu Krstajiću da nam kaže svoje očekivanja od nove akvizicije. Mladine, izvolite. Dobar dan svima, pa evo, posle dužeg vremena drago mi da mogu da predstavim Andersona kao novo pojačanje Partizana, s obzirom da smo imali problem odlaskom Savića u Manchester City i gdje smo imali alternativu jedinu u Rankoviću koji je igrao utakmice protiv Škendije, bez obzira što nije bila njegova pozicija, i smatram da se dobro snašao. Ugovor sa Andersonom smo potpisali na 3 godine i mislim da će kvalitet koji ima i karakter i sve ostalo da će da potvrdi na terenu u narednom periodu. Drago mi kažem da smo postigli dogovor i da stoji na raspolaganju šefu Stanovića. Zahvaljujem se na razumevanju i na koji smo stekli i nadam se da ću svoj posao odraditi u najbolji mogući način. Jer su moje karakteristike rad, posvećenost i upornost i nadam se da ću sve to u praksi postići u najbržem mogućem roku. Ja i Eduardo smo jako dobri prijatelji i on mi je pohvalio njegov boravak ovde. Pričali smo sve vreme od kad je on stigao u Partizan i jako je bio srećan što sam ja došao, jako je bio srećan svojim boravkom trenutnim ovde. I ukazala se dobra prilika da i ja dođem ovde i nadam se da ću podržati put Partizana ka Ligi šampiona. Dakle, bio je u Evropi ranije, ali prvi put sad u Partizanu mi se ukazala prilika da i zaigra to u Evropi. Da, čak sam i prisustvovao utakmici, gledao sam utakmicu i pratio sam je i da bi mi to kasnije pomoglo u mojoj kasnije igri Partizanu. Ja sam skromna osoba, tako da ja neću puno pričati, nego ću više pokazati svojim radom i svojom igrom. Pa da fotografiraš? Malo ka nama. A čekaj još malo, samo na peđu. Još jednom ovdje. Evo malo, samo. Ovo je teže nego igrati, ja?